Ćao svima! Ćao svima! I dobrodošli u Sonjin novi video i u današnjem videu Sonja će da pokaže svoju kolekciju slajmova! Ovo je stvarno antistres. Imamo ovakav lep provjedan slajm sa crvenim šljokicama. Ovo je beli slajm sa slamčicom. Ovakav zeleni. Imamo ga mnogo. Žuti, teget. Ljubičiste, plavi. Ovaj je mnogo lep. Ovaj liči na jagodu sa pavlakom. Samo nemoj da ga pojedeš. A ovdje možda će biti nešto unutra zato što piše surprise. I on isto ima slamčicu, mnogo neobičan i naranđasti, ljubičasti, zeleni. Vidim da ga Sonja već otvarala. Da. Nismo još pokazali ove male slajmove. Imamo crni. Otvorimo beli. Beli slajm prvo otvoramo. Ovaj slajm je toliko mekan, vazdušan i antistresan da je neverovatno. Ja sam du. Hoćemo da probamo da stavimo u njega orbis. Orbis. Ja sam Mister Jorganović. Ja, šta se tu desilo? Ovaj slajm se sav isušio ili pobegao. Da. Mama. Где на кофту? Я не вижу. Ой, как ужас. Хоть дойдем туда. Stavi još. Lizun. Tako za slajm kažu na ruskom. Посмотрите, посмотрите. Pogledajte svi. Puko. Baš sam htjela da ga pipnem. Ako ga ovako ceo pomešaš, postaće sav tamne boje. Da probamo da stavimo u njega aktivator, bornu kiselinu. Uzet ćemo jedan deo da možemo da uporedimo. Ajde još. Ej, vidim rupu, nećeš. Pogledajte koliki. Uf. Jeste vidjeli? Это всегда будет. Vidite da li se razlikuju.
ipak gušće. Šta dalje otvaramo? Plavo ljubičasti. Ja ću isto da otvaram slime. Wow. Je li taj sluzak? Wow, ovo je top. Wow, kako ti je lijepo. Wow, sami krasivi slime. Wow, super. Najlepši slime u svetu. Najlepši dosad koji smo otvarale. I sviđa mi se što nije vodenast kao slajmovi u početku. Slime. Otisak moje ruke. Ajde da ga podignemo. Pa podigni. Vidi koliki je. Wow. Просто самый супер Došao tvoj red za razvlačenje. Još malo ga promučkaj i postaće roze boje. Imaš ga mnogo odozdo. Na redu je plavo-žuti slime. Ajde zajedno da ga razvučemo. Ajde, drži s one strane. Podsjeća me na ukrajinsku zastavu, žuto-plavu. Ovaj nije dobar. Zašto? Sav je čvrst. Mešam i ništa. Da vidim ovaj. Wow. Drži ti ovo. Otvaram novi slime. Aha, da, ovo je nešto čudan. Mislim da je pokvaran pa ćemo ga baciti. Imam rukavicu. Svaki novi slime koji otvaramo totalno je drugačiji po konsistenciji na dodir. Ужасно лепешка это. Ako želite da vidite šta stavim u slajmove u sljedećem videu, zapratite moj kanal Sonja Vanila. Hvala na pregledu i svima čao!